Snimanje, snimanje. Da ste bre ljudi muđa ovde, eno ih neki cigani, idemo da ih tabamo. To je jako loše. Uplašilo me što su... Šta ti je be, brate? Ma nisam ja, ajmo vamo. A ne ti be, ovamo je zebao. Jovanović! Evo ga, ajmo vamo. Ma što s tu gasili sve? Ognje! Ne dira, ne dira. Ma ne vidjeli si kako trči. Slušaj. Će ne uvati mrak, Pa pao je mrak, brate. nebitno. O, kurac. Beži! Nismo Da li pobegli. me zebavaš? Pička ne sme. Evo ga Aki, ej. Što smo mi pošli svi po njega kad on sam možda... Ma ne tamo! Ognjene! Ali mu lo čovjek. Ma ne ga tamo otrče, vidiš kako se pomera ovamo. Desno. Jedva se Ovo je vidi, brat tu je neki forest keeper, ima pauk. Čučite odmah čim uđete i čutite. Ja sam mrtav čovjek, ja sam mrtav čovjek. Stalker tu, dečko. Da, ja sam Bege mrtav napolje, čovjek. bege! Jason! Napolje, ajde izlazi, treba Čuti naći forest put. keeper, Gledaj, forest div. keeper. Beži. Zašto si me našao? Gdje sam to ja? Nazad na brod, Davide! Ovamo, ej! Gde je sada ona? Vrati moj glas! Maki bre, ne puštaj gas! Samo da te vidim, lupit ću ti šamar. Pa bez Davida gi! Evo mi idem. Čekaj bre! Otidoše bez Davida! Ostavili ste Davida! Davide! Gde si? Iđi do mikrofon. Kaže Miloše, nemoj da se dereš, glasan si, čujem te u drugu sobu. Ne derem se! Javriš tim! Ko je to bio? Ko je to bio, dečko? Andrijina majka! Čekaj. Po te jebe, Andrija. Sebo, kaže što si toliko lud, sav tvoj trud. Pa vamo go kurac nema! Brate, šamar. Stalker! Kude je? Ne gledaj ga bre! Ovo je njega. Vege. Uplašio sam ga, ja sam mnogo muževan. Ajmo vam dole. Čuo sam. Juri me kartel! Evo go. Gdje ima Evo ga? ga u ćošku. Gdje Pokušaj. udri? Pokušaj, ima stvari kod njega. Udri. trpaj ga. Drž ga bre, čutaj pa Miloša. To! To je to! Reši majmu. Reši kartel! Čuješ li to? Da. Fuse. Če ga uzijemo, a? Dođi vamo. Bogok. Ma šta je ovo increase, be? Ko je izašao? Evo ga stalker, dođi vam bre, majmune glupi. Vrati mi Andriju! Vrati ga, pederu!
je izlaz? Davide, Ljudi, hoće li neko od vas content? Ne. Našao sam neka tipod. fala. Ja. Mi na rekao. Da li je pao? Da li je pao? Ko? Da li je pao, zagazio je na minu! Koje nisam... To je Vasić umro. Da! Jem ideju, ljudi! Koje... Daj mi Vasića, imam ideju. Daj ga vam. Da ga bacaš na Baci ga. druge mine. Još je... Ne, možda ga bacaš na druge mine, neće radi. Ćete razmisej sebe. A bre, kakvi bolid, ja ne mogu bre. Vidjeli smo kako je odletio! Gdje si mi Vasiću? Ovdje bre, ne mogu ga. Ne, evo ga on na zemlju, pojte, pogledaj ga! Ajde, pa jebi ga, brate. Šta? Ne čujem te! Mati ga nije moga ga. Lele ti ali si krpo. Ima ključ ovdje, ljudi. šta ima ovdje? Ima ključ ovdje. Ali ne može se uzme. Ma ovdje sam 3 stvari našao, ima dalje. Idemo. Imam pun inventor i sva 4 pa da te pratim! Šta vrešti ovaj? Video sam od ozgo ovija gerender i mislio sam da je pauk. Sad se ti je bug gremlini.